što nema svoj stav i igra onako kako vi svirate. Ja nisam videla da nema svoj stav. Jedino juče kad nije odreagovao, ali nije čuo Ivana konkretno šta je rekao, nego su mu rekli drugi. Hteo je da vidi da li je istina i onda sam se ja okrenula. Tu nisam videla da nema stav. Uvek je rekao kad ga pitaš svoje mišljenje o bilo čemu. Odgovori sa dve, tri rečenice, ali ja od njega ne mogu da očekujem više. Nije nešto pričljiv, kako kad, zavisi od raspoloženja. I kad dobije motivaciju da bi nešto obrazložio. A ona mi je draži iz razloga što je po meni i po Siniši bolji čovek. Samo zbog toga, ne zato što je nekako bebica poslušniji u odnosu na Zolu koji nekako se uvek i suprotstavlja i drži do sebe i svojih nekih stavova. Darko, ja od ćerki nemam poslušnost, a kamoli da tražim od budućih zetova. Ja samo tražim poštovanje mojih ćerki. Nikakva poslušnost meni ne treba, jer ja sam još uvek funkcionalna, zdrava, sposobna, isto i moj muž. Apsolutno sve završavamo sami kao i do sada. Dok Miljana nije imala momka, isto smo živeli bez Nenada. Tako da nikakva poslušnost meni nije potrebna, niti će mi trebati, niti kakvo bogatstvo, niti imovina. Apsolutno ništa. Samo poštovanje i ljubav. Ja kad vidim ljubav, kao što ove dve druge ćerke imaju, možda budu ti momci najgori. Ako moju ćerku vole i poštuju, ja ću poštovati i za mene su najbolji. Tako da smatram da je Nenad neuporedivo bolji čovek od Zole. Baš nekad sedim sama je tamo u apartmanu i razmišljam zašto se Miljana opredelila kako god kad staviš na vagu. Naprimer, staviš levo 10 pitanja, desno 10 pitanja, ko je bolji. Ja mislim da sigurno na 8 pitanja kod mene bi bilo Nenad. Jedino ta, da kažem, neka harizma koja se meni ne sviđa, a Miljani se sviđa. Ti kažeš da Zola ima seljačku harizmu. Pa to ta harizma, to bi moglo da prevagne na njegovu stranu, ali opet kad pogledam sutra šta će meni neko da se ja blesavim i da se zasmijam, treba mi čovjek za život koji je odgovoran, otresit, vredan, pažljiv, pametan. Ja mislim da se to bira za život. Ako će da se zabavlja trenutno, za to može, znaš, ovako, onako. Ali ako gledamo na duže staze, s obzirom da ona do godine puni 30 godina, nije više devojčica i ovo, onda treba da biramo nekog ko je poput po meni, poput Nenada. I plus nekog ko mene više voli nego ja njega. Nadalje za život. A u ovom slučaju mislim da je to Nenad. Ne mislim da Zola više voli Miljanu od sebe, a mislim da Nenad više voli Miljanu od sebe. Sad, koliko je to onako pametno ili normalno? To mi je tako do sada dokazao. A ako bude bilo suprotno, mada evo Zolu znam 4 godine, koliko već, nikada meni to nije... Imao je mnogo više vremena od Nenada da se dokaže u tom smislu. On nije, a Nenad je za kratko vreme i to održava. Hvala ti, Marija. Čućemo i Zolu. Zola, imaš li šta da odgovoriš, Marija? Pa imam da odgovorim. Dakle, da te podsetim, pitanje je bilo da li je jedini razlog ta poslušnost koju bebica pokazuje, a ti ne? Pa mislim da je Marija u svom izlaganju opet 80% stvari slagala. Rekla je da bebica nema svoj stav, samo da je sinoć pokazao da nema svoj stav. Ja mislim od početka realitija da bebica pokazuje da nema svoj stav. Nikad je u pitanju majka njegova, nikad je u pitanju njegov otac, nikad su u pitanju njegova djeca, nikad je u pitanju njegova sestra, nikad je u pitanju njegov odnos sa Miljanom. 100 puta je rekao neke stvari pa ih pogazio. 100 puta je dobio neki savjet od Marije pa je pogazio, između ostalog, da se više ne obraća Miljan, da nam više ne dobacuje, da ne ide više uz nas, da nas ne gleda, da nas ne provocira. Sve je to pogazio. Milion svojih stavova je pogazio samim tim da je do znanja da je Marija malo prije u svom izlaganju više od 80% stvari slagala. A što se tiče tog ko je bolji čovjek, pa ja ne smatram za sebe da sam ja pretjerano nešto dobar čovjek, ali neću da ocjenjujem ko je bolji čovjek, on ili ja.
mislim da su to ljudi da vide ko je bolji čovjek, ali iskreno ja smatram da dobar čovjek sigurno ne može biti onaj ko nije dobar prema svojima najbližima. Tako da mislim da je to... Hvala Zola, Nena, da imaš ti potrebu da mu odgovoriš? Pa ja da nemam svoj stav što se tiče roditelja i toga, ja sad ne bi bio ovdje sigurno, nego bi se vratio tamo gdje su oni tražili. Gle, tako da to te demantujem. Za to, drugo, ti ne znaš da li ja imam odnos sa decom i sve ostalo, to su sve priče i nagađanja. Nemam šta ja znam, vidim, čuo sam. Pa čuo si, ajde si vidio. Čuo sam ono što si pričao. Pa siguran sam da su ovdje dvije godine nek ne viđa. Nemam potrebu, objašnjavam ja sa njim i sve ostalo, tako da to je to. Nemam šta biti siguran ili nesiguran, to su činjenice. Što se tiče Miljane, nemam stav, da, to je nešto jače od mene. Jedino ako ih neko dovozi helikopterom pa ih spušta ovdje pa ih on vidi u ekonomskom kad mi spavamo. Jedino tad. Svima ovdje dovozi helikopterom, decu. Ako svima, onda se izvinjavam, onda sam pogriješio. Hvala, nastavljamo dalje, pitanje za Zvezdana. PRDC dronom doveze ovdje.